U sklopu programa dalje podrške održivoj reintegraciji povratnika i podrška poslodavcima za zapošljavanje korisnika projekta. Subvencije u vrednosti od 3750 evra poslodavcu se obezbeđuju po novo otvorenom radnom mestu kroz nabavku opreme, mašina i materijala. Suština cele priče je da kroz ovaj projekat pokušamo da podržimo privredne subjekte u ovom ne tako sjajnom trenutku, da u cilju, da kažem, povećanja obima njihovog poslovanja ili obima proizvodnje stvore i generišu, da kažem, nova radna mesta i da na ta nova radna mesta zaposle korisnike projekta koji uglavnom dolaze iz teže zapošljivih kategorija, sa posebnim naglaskom na povratnike, Rome, ali naravno i na sva druga teže zapošljiva lica. I istakao bih ovde da poseban naglasak u okviru javnog poziva negde stavljamo i na žene, odnosno da pokušavamo da podstaknemo da se što više žena prijavi. Poslodavci mogu da konkurišu i za više subvencija, dodaje Kojčić. Projekat koji se realizuje do 2025. godine podržava i lokalna samouprava. Aktuelni su prvi javni pozivi u sklopu programa. Planiramo i naredne dve godine da raspišemo još javnih poziva za ove mere podrške. U okviru ovog budžeta je planirano 90.000 evra za samozapošljavanje i 150.000 evra za podrške poslodavcima. Ovo je iznos za ovu godinu. Još jednom pozivam poslodavce da se još više informišu o ovim pozivima. Javni poziv otvoren je do 6. decembra. Sve informacije zainteresovani mogu da dobiju u gradskoj upravi i u Dobrosusedskom klubu na Omladinskom stadionu. Projekat finansira Nemačko savezno ministarstvo za ekonomsku saradnju i razvoj. Realizuju ga Inicijativa za razvoj i saradnju i ASB Srbija u saradnji sa gradom Pirotom i udruženjem Ternipe. Sredstva iz ovog projekta dodatni su izvor donacija za zapošljavanje i podršku poslodavcima. Za ovu oblast se za različite mere svake godine izdvajaju i značajna sredstva iz budžeta grada.